Šta sve ljudi neće izmisliti kako bi bili konkurentni i ostali nekako u trendu. Do pre 20 godina nismo ni znali šta su SUV automobili, danas je to već više od polovine svetske produkcije, a sada se i u toj sferi SUV-a i malih SUV-a i gradskih SUV-a stvaraju nove podgrupe od tih najmanjih, nazovimo gradskih terenaca, sada dolazimo do još manjih, odnosno od tih još manjih, sada smo došli do onih koji već idu prema kategoriji SUV gradskih kupe terenaca. Pred nama je upravo jedan takav, pravo izašao iz počekića, iz Volkswagenove fabrike u Španiji. Volkswagen Taygo. Malo čudnog imena, nastao je u Južnoj Americi i u početku je bio planiran da se prodaje samo na tom kontinentu kako bi zadovoljio upravo potražnju one mase kupaca koja želi mali, gradski, a moderan automobil. Nije tajna, ovi mlađi kupci imaju sasvim drugačije ukuse i automobilske afinitete u odnosu na nas, malo starije, tradicionalnije. Tako da evo, sada za njih, a i za nas, ćemo napraviti jedan test u kojem ćemo pokušati da pomirimo te dve krajnosti, ono što očekuje ozbiljan automobilski fan i poznalac i ono što očekuje, uslovno rečeno, neko ko se automobilu samo nada da ga služi i da mu bude što jednostavniji, ali i lep na oko da drugi pomalo zavide. E, u ovoj poslednjoj kategoriji potpuno je jasno da je Volkswagen apsolutno uspeo. Napravili su, bar po mom ukusu, izuzetno lep, dopadljiv, pomalo neobičan, ali nekako odmeren i elegantan mali gradski kupe SUV. Kad kažem mali, i to je relativan pojam, dugačak je 4,2 metra, sa međuosovinskim rastojanjem od 2,55 metara, dakle praktično je nešto veći nego što je bio Golf 2, Golf 3, dakle ne možemo govoriti sad o malim automobilima, možemo samo reći da su ovo sad automobili koji su prilagođeni ukusima i pre svega potrebama kupaca. Šta tu u praksi dalje znači, da krenemo malo prema unutrašnjosti automobila i prema njegovim tehničkim karakteristikama? Pa vrlo jednostavno, prednja dva sedišta su izrađena komforno, u njima se sedi kao i u svakom drugom automobilu, s nekim malim razlikama, o čemu ćemo kasnije. Zadnja sedišta su tek toliko upotrebljiva, ne samo zbog malo prostora za noge, već pre svega zbog malo prostora za glavu, praktično su namenjena samo deci ili onima koji nemaju dece da nazad prevoze onaj višak prtljaga koji im se stvara u ovom našem apsolutno potrošačkom društvu. Problem svih kupe SUV modela je upravo ta naglo padajuća linija krova koja služi da bi automobil bio lepši, dinamičniji, bolje nekako izgledao na ulici, ali zato smo izgubili jako mnogo što se tiče same njegove racionalnosti, ali jednostavno nazad je teško sesti, a kada krupni čovjek sedne, nema mesta za glavu. Čak ukoliko je malo i krupnije od ovih naših šablona, pomalo i ovaj ulazak na vozačko sedište zna biti nezgodan, jer sedište je prilično visoko postavljeno, nizak je ovaj luk, tako da treba voditi računa malo da ipak ne bi glava u svemu tome ostala poštećena. Ajmo dalje sa ovim našim upoznanjem sa VW Taygo. Izgrađen je na bazi pola, na onoj čuvenoj MQB0 Volkswagenovoj platformi. Dakle, nema tu baš nešto mnogo nove filozofije. Praktično na onoj istoj platformi su napravili sasvim novu školjku. Opremili su ga već postojećom tehnologijom i ono što je takođe vrlo značajno, i postojećim agregatima. Upravo možemo zaključiti da ova tehnika prilaska konstrukcije automobila nosi znak jednakosti sa uštedom. Sve u ovom automobilu prosto prilagođeno, dobro, da bude i vozaču i kupcu lepo, ali i da se na njemu prilično uštedi. Manje više ispred sebe imam apsolutno poznate linije, apsolutno poznat osjećaj, apsolutno su sve to gotovo isti instrumenti koje srećemo u većini Volkswagen modela. Neću se žaliti na digitalnu komandnu tablu koja je zaista odlična i koja može nešto malo i da se personalizuje. Isto tako slobodno mogu reći da iako Volkswagen kaže da je potpuno nov tehnološki,
kompjuter, board monitor i uopšte sama postavka njegovog infotainmenta je, po meni, već onako prilično zastarela, komplikovana. Loše rezolucije postavljena je na vrlo staromodno mesto. Znate sami, ja svi sada postavljaju ekrane ovde kako bi oni bili u vidnom polju vozača. Ono što moram pohvaliti, to su svakako otvori za klimatizaciju. Izvanredno klimatizovan, ne zamagljuje se, zaista ima mnogo vazduha u njemu i može dobro da se diše. Preglednost sa vozačke pozicije je upravo onakva kakva može biti u ovakvim automobilima. Normalno prema napred vidim sve što treba da vidim. Retrovizori su, a ja kažem, dovoljne veličine. Može dobro se posmatra šta se dešava iza automobila. Zadnje staklo je čak i nešto veće od očekivanog. Čak ima malo i više preglednosti nego što je to slučaj kod većine kupe SUV modela. Tako da što se preglednosti tiče uopšte onog osjećaja da li vozač zna gde mu je automobil, Volkswagen to napravio dobro. A kako drugačije, čitav vek proizvode automobile, znaju oni dobro šta vozač traži. Ono što svakako moram prigovoriti, što mi se nikako ne sviđa, mada je najnovija reč tehnike, to je ovaj panel za klimatizaciju koji je, ajde da kažem, jednostavan je, po njemu klizi prst, to je sve u redu, međutim, nekako nemam taj osjećaj da se ja sve to dobro namestio, više volim kad je onaj točkić, jer onda znam ako je 21 stepen, aha, 2 klika i to je 22 stepen, ovde moram ipak ovako malo da gledam, a odavde dolazi fap, i onda možda bude problema. Problema još može da bude u domenu ortopedije. Doktor Udo iz klinike Schwarzwald je ovde umešao prste. Iako sada nemački proizvođači tvrde da proizvode i konstruišu sedišta upravo prema tome kako kaže ortopedska nauka, meni su ova sedišta i dalje tvrda. Ono je prilično uzano, kratko. I sama pozicija sedenja je dobra. Dakle, ja sve lepo vidim. Međutim, za dugačka putovanja ova prednja sedišta bi morala biti značajno veća i naravno udobnija. O zadnjim nećemo mnogo raspravljati. Bacite decu, pa neka trpe malo. Život je pred njima, neka se izbore za svoje bolje pozicije. Ono što svakako treba pohvaliti i što se uklapa u gradsku potrebljivost, to je njegova okretnost. Vrlo je spretan, lepo se ponaša u gradu, ali i zapremina prtljažnika koji raspolaže sa 438 litara prostora i mogu da kažem da je u odnosu na konkurenciju zaista rekorder i tu je možda razlog zašto i nema previše mesta na zadnjoj klupi, upravo zato što su odlučili da ovih 4,2 metra prednost daju prtljažniku, a ne samom prostoru na zadnjim sedištem. Još se svakako mora naglasiti, to je da Volkswagen u ovoj kategoriji više nema ponudi dizel motora, tu su uglavnom samo mali trocilindarski benzinci, a mi danas na testu imamo onaj, ajde da ga nazovem, srednje snažan, od 999 kubika radne zapremine, 3 cilindra, 110 konjskih snaga i 200 Nm obrtnog momenta. Sami ćete primetiti da je u odnosu na njegovu zapreminu i snagu prilično visoko obrtni moment, što znači uz pomoć turbopunjača i naravno odličnog sedmostepenog automatskog menjača, ovaj automobil zaista ima jednu divnu dinamiku vožnje. Vrlo dobro reaguje na pritisak na papučicu gasa, dobra su mu među ubrzanja, što je jako teško očekivati od automobila ove zapremine, a to znači da su svi elementi, uključujući motor, samu snagu motora, njegov obrtni moment, savršeno usaglašeni sa menjačem i sa pogonom. Ali to ne znači da vozač ne treba malo više da radi dok vozi. To se pre svega odnosi na pritisak na papučicu gasa. Da bi ipak održali tu dinamiku vožnje o kojoj pričam, potrebno je nju malo više onako pričepiti, to muški. E onda uz prilično zvučnu kulisu do vozača dolazi ono što je tražio, a to su ubrzanja. Valja naglasiti što u ovoj klasi malih automobila i nije čest slučaj, to je da i na prednjoj i na zadnjoj osovini imamo samo ventilirajuće diskove. Točkovi su između 16 i 18 sola, sve zavisi koliko želite da platite, a upravo sa tim točkovima je vezana i njegova preciznost upravljanja. Ovi nešto manji točkovi su daleko precizniji upravljanje nego veći, ali isto tako ne može se pohvaliti nekom posebnom preciznošću upravljanja,
Konstruisana je tako da vozaču bude udobno, ali ne previše dinamično i ne previše izazovno u toku vožnje. A kada su izazovi u pitanju i brojke govore u prilogu ovog što sam vam rekao, dosotke ubrzava za 10,9 sekundi uz maksimalnu brzinu od 191 km na čas. A kada su performanse u pitanju i ovi uslovno rečeno mali štedljivi agregati, stvari baš nisu tako kako se kaže ili kako su proizvođači želeli, iako oni tvrde da troši između 3, 4, 5 i 5,5 litara na 100 pređenih kilometara, prosečna potrošnja na ovom našem testu je ravno 7 litara benzina na 100 pređenih kilometara. Otprilike toliko troše i ovi moderni dizelaši, tako da je potpuno nejasno koja je to ekološka smisao malih motora koji troše puno goriva. Tu je potpuno jasno što je manji motor, moramo dodati više gasa, a samim tim i potrošnja je veća. Mislim da sam uspeo da vam u najkraćim crtama pojasnim i objasnim šta je novi Volkswagen Taygo. Opšti zaključak bi bio da je ovo jedan solidno konstruisan automobil na kojem se dosta štedilo, baš što se tiče unutrašnjosti, pa i nekih tehnoloških rešenja. Međutim, on će se svakako dopasti zbog svog izgleda i same praktičnosti onoj mlađoj kategoriji kupaca. Stariji koji žele pravi, robustan automobil na kakav su navikli iz 90-ih i 2000-ih godina, mislim da moraju u okviru Volkswagenove game potražiti nešto drugo. A to drugo, bar kako sada stvari stoje, neće nikako biti jeftinije, jer Volkswagen Taygo nije jeftin, startuje od nekih 23-24 hiljada eura, pa do 27 ili 28 hiljada eura, koliko košta ovako dobro napakovan model sa oznakom R.